za Miška, gdje Mišu zove na svog estri. Treba ti oružar ili za njega. A sad izašli. Ajde, nosi. Nosi. Da, je, ne može. Ne vidim šiša. Prešla će stvari. Silvana! A on ti ga mi... A idemo zašto? Možemo za idemo? Ama, ajde. Postavite se. Ama, ajde po na most, ptice su morke. Rozavljeni se vas. Sve je vanji, sve ja da. O, prekrašan. Ma šta sam je, što pjačeš laviću malo? Nije da ga suzi oko. Ja idem prečicom u dvorane. Evo!